stara ću sam unuki 12 godina. Od rođenja, malte ne. Starom su njoj, odličan je učenik, ide u selo Staničenje na nastavu, zadovoljna sam s njom, za sad je dobra, pametna, sluša me. Tu je centar za socijalni rad, kad god mi nešto zatreba, ja se javim Neli, Senki. Elena je moj život. Moj život, moja duša koja mi je dala volju da se trudim, da živim, da se borim. Ponovo sam se rodila sa njom, učimo, vesela je.